Poslao si mi sliku Slava u Pirotu i noži viljuška, a na drsci onog noža i viljuška bodlje. Ko ti je života ti to poslao? Smej se, smej. Pa ja dobijem od nekih mojih prijatelja sa juga tako nešto i onda ja mojim isto prijateljima sa juga to pošaljem. Pošto se to ovde ne izmišlja, nego otuda stiže i tamo se vraća. Ja sam ti odmah odgovorio onako kao Piroćanac i rekao sam ti ko nije došao u Pirot, taj se nije lepo osjećao, tako da na kraju smo završili to na dobar način. Tebe vezuju lepe uspomene za Pirot, je li tako? To je tačno, to je tačno. Svaki kraj Srbije ima neke svoje specifičnosti i onda od toga neki drugi iz nekih drugih krajeva naprave to i preuveličaju. Za Srbe normalno da uvek nešto izmisle, je li tako? Da, da, da. Dakle, ti i ja smo dogovorili da više nećemo pričamo pirotske viceve. Jesi ti lala ili nisi lala? Ja sam Srbin. A dobro, dobro.